Mirjana Stanošević, direktorka gimnazije Miloš Stavković, dobitnik je nagrade za izuzetan doprinos u unapređenju rada gimnazije. Da, veliko je zadovoljstvo dobiti ovu nagradu. Znate, ja kažem da u toku radnog veka čovek bude pohvaljivan i osporavan, ali kada na kraju radnog veka dobijete jedno ovako priznanje, onda znači da je postojala grupa ljudi koja je sve vreme razumela šta sam ja to radila. Ja sam njima jako zahvalna i zahvalna sam svojim najbližim partnerima, odnosno svojim kolegama, svojim saradnicima, koji su normalno mogli da me prate u stopu i da nije bilo njih takvih, ne bi do ovoga ni došlo danas. Niti bi gimnazija izgledala tako kako izgleda. To su to aktivnosti programa u kojima je škola gimnazija Miloš Savković prednjačila kada je prosveta u pitanju u Aranđelovcu. Pa kako da ne, gimnazija je uvek prednjačila i nadam se da će tako i da ostane. Tu smo svi da pomognemo da tako i ostane. Nastavili ste saradnju sa Češkom Republikom, je li tako, saradnja studentske dece, interkultura? Da. Da, ove godine imamo dve učenice koje odlaze na 3 meseca, imamo 3 učenike koje idu na letu u Češku, nastavlja se češki jezik da se uči, ta naša saradnja traje 10 godina, za ovih 10 godina je mnogo dece bilo u Češkoj i njihove dece kod nas, nadam se da će i sledeće godine oni moći da dođu kod nas i da će se ta saradnja nastaviti. Naša proslavljena rukometašica Ana Đokić, čestitamo na nagradi. Hvala lepo. Hvala lepo stvarno i onima koji su me predložili i onima koji su rekli da za ovu nagradu za mene. Što su prepoznali moj rad, iako sam otišla iz reprezentacije Srbije, jako, jako mi je drago zbog ove nagrade. Imaće posebno mesto u vitrini sa olimpijskom medaljom i sa medaljom zlatnom evropskog šampiona. Tako da bit će na posebnom mestu, jer jeste specijalna nagrada i imaće specijalno mesto. Aranđelovac uvek imao dičiti sa dobrim imenima kada je sport u pitanju, Ponikli u Knjazu, ali tu je velika bogata karijera iza vas. Da, da, svakako bez Knjaza i bez mog početka ovde ja ne bih stajala ovde sa vama i ne bih držala ovu specifičnu i jako meni dragu sada nagradu. Rukometni grad, Aranđelovac je definitivno rukometni grad, to sam rekla već 100 puta do sada. I srce Šumadije ima veze, verujte, mentalitet, drugačiji smo mentalitet. To je vrela krv, to je jedan karakter specifičan, živ, jako ovako sportski karakter, šta je, kako da vam to opišem. Tako da sam baš srećna što sam rođena, evo tu gde sam rođena, jer je i to dalo pečat sigurno na moju karijeru. Možete li da izvojite neki sportski rezultat ili moment u vašoj bogatoj sportskoj karijeri? Pa sigurno je to olimpijska medalja, jer sam odlazak na olimpijadu je za svakog sportistu san. Ja sam ostvarila taj san i ostvarila sam još veći, igrala sam finale Lige šampiona, nju sam osvojila, pa olimpijskih igara, što je sigurno najveći uspeh ovako. A sada postoje tu mnogobrojni neki uspesi ovako, neki koji su vezani više za emotivnu stranu.